ja, Jablane. Brate, e, pazi kad se ne zna koji je više, mislim, ovo ono. Jel? A moja ne valja? Polomit ću vam obe noge, i vama i vašem mužu. Vežbali smo dugo, skoro pola sata. Ne pitaj, ne pitaj, ne pitaj, ne pitaj. Sine, ovi ljudi traže Miša, a još nemaju ni kompjuter. Dobar dan, Batamele. Stigli ste. Ja sva sam se naježila. Jebem li ti lebarnik zalizani? Smeh terapija. Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale, pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi ti da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Dobar dan. Šta je čas? Gdje si bio? Pa, Šurnjaja Sinčina mi pozajmila knjigu recepata iz istočničnih. Otvaram dependans sa hranom na bazi pirinča i ovih plodova mora. Pijavice, puževi, gola, lađi i to. Uf, to je zdravlje. No, to vidi. 2000 recepata. Pa čekajte, a što vam to vaš pašenog svetski putnik nije donao? A, moj paša, on samo na zapad putuje, a ovo je istočnička hrana. Pa, je li išao skoro tamo? Nega. Gde? Pa na zapad. A, pa smo sada 15 dana bio u Bruce Willis. Ne, u Bruce Willisu, to je Amerika. U Nemačkoj, Bruce Halter. Nije, bre, u Bruselu. Pa valjda Briselu. Pa šta smo ti rekli, nije... Brusel se piše, a Vuk Karadžić je lepo jednom prilikom kad je bio odmoran kazao, čitaj kao što govoriš. Bio je na ovom simpozijumu jednom međunarodnom i baš priča, mnogo duhovit čovjek moj, šta kažeš? Bio s nekim Amerikancem i jednim Francuzem, posle završenog simpozijuma, malo da nešto gucnu, i razvila se priča i pokrenula te teza o uživanju. Francuz kaže da se uživanje na njihovom maternjem jeziku kaže plezir. Da, a Amerikanac kaže, vidiš kako je to, kako su to slični naši slovenski jezici, kod nas se to kaže plezir. Moj paša kaže, to se kod nas kaže milina. Uživanje to je kad je milina u Atina. I tu sad kao šta je to uživanje za koga, krene se hvali ovaj Amerikanac. Amerikanac kaže, za mene je uživanje, to je pleasure, kad se popnem na kip slobode gore, pa gore u onoj baklji ima restaurant. I tu moje kolege rade. I kaže, onda uzmem kokišku, guckam, jedem onaj hamburger sport ferefarajn, i kaže, puca mi kompletan ovaj vidik na New York. To je za mene pleasure. Ovaj monsieur Francuz kaže, a za mene plezir kada se poprem na Eiffelovu kulu gore, 15 pa se spratova, pa još onaj kaže, gore pred samim tornjem gore, ima mali jedan ekskluzivni restaurant, i kaže, ja otvorim pap jedan šampanjac, i kaže, pijuckam, i gledam kako dole prva svetla nad Parizom, jeli sejska polja, Zinedin Zidan, ovamo Montmartre, ovamo Đorđe Orkajev. Kaže, to je za mene najveće uživanje. A za vas, gospodin Pašo, pitaju mog pašanoga, šta je za vas uživanje? Kaže, za mene je uživanje, to je milina najveća koju pamtim, kad sam bio u vojci na Šar, planini beše januar mesec, i kaže, nekdo oko popola tri, jedva onako posmrzamo, nismo zaspali, i onako čuju se
Vukovi kako zavijaju na proplanku. Kad ulazi, kaže, potporu, ovaj zastavnik Jova, ulazi i kaže, ustaj vojsko, hajde ti, Žiko, na stražu, kaže. A mene, priča moj pašenog njima, a mene, kaže, oblila takva milina i uživanje da tu kraja nije bilo. Pa se čude Amerikanac i Francus, kaže, pa, monsieur, mister, pa kako, Pašo. Kako, mister Pašo, kako, vam je to baš bila milina i zašto vam je to uživanje? Kaže, pa zato, prijatelji, što se ja uopšte ne zovem Žika, ja sam Mića, zvani Pašo. Jablane, lično bi te zamolila da mi učiniš uslugu. E, vidiš onu debelu ženu na klupe, ono? Pa vidim, eno, seditam. E, to je moja prijateljica sa bodyboardinga. Sa čega? Pa sa, ono, trenaža, one. A, o, da ne bide samo da je praviš društvo dok ja kupim cigare. Slavujka, bre. Ona je toliko debela da ne znam šta joj je spreda, šta je pozadi. Ne znam s koje strane da se obratim, kako ću se raspoznam, bre. Pobratio se u licu. Pa kako? Po čemu ću da znam da je lice? Bože, Jablane, pa značiš koja je prednica tako što mora da vidiš dio je broš za takrut za revijer od ovoga sakova. A jel? Od breze. Ajde, molim. Pa ne Baki, e, čao, donela sam ti one šorceve što si tražio za Kevu. E, super, sine, Keva ide u banju i moram da je opravim, znaš, kad iziđe tamo u hotelu, kad se vrzbo, mora da u nekom jakom šorcu da se šeta. Pa jaki su svi, ne sumnješ, veljda bi ti neki uvalila ono. E, su firmirani. Firmirani svi, nemaš brige, evo ja ću ti odmah demonstriram, sine, a? Ajde, širta. Ovo je prvi model, pazi ga. E, pomeri se malo samo ovako. Zipa, a? Stavi u sebe, tako tu. Ne, malo desna. Ne znam, daj mi drugi den. Šta, nije dobro, a? O, čekaj, imam još, vidi ovaj, a? Ovo je doduše malo kraći, znaš, ali ono... Daj malo unazad, idi malo unazad. Dobro je za banju je. A? Malo levo tvoje, moje, tako, tu. Ovde? A? Nije ni taj. Daj mi to je treći. Nije ni ovaj. Pa nije sve... Pa imam još jedan sine, posle ti vidi, ne znam šta ti kažem. Sad baš mi Kjeva u žalosti ovih dana. Tamo je neki stric rikrio, pa možda bi je taj pobojio, ali čekaj, daj malo, idi malo desno. Ne, malo, levo. Ne znam, jebe. Šta bre ne znaš, baki? Ne znaš, da će kupi Kevi šorce, ne znaš i koji broj nosi, misliš, a ti? Ma sine, ne znam tačno broj, ali znam, kad mi Keva stane ispred televizora koji je 69, mislim, santimetra u ono dijagonali, da bi ga zakloni celog. E, toliko, mislim, za to dupe mora da bude. Zato si mi zebao, da ti ne znam dupe, jebe. Znamo da biste rado kupili Slavujkinu knjigu. Slavujkina knjiga. Kupite je odmah. Kupite je 3, 4, sad. Ako naručite odmah, to vam je isto kao da ste je naručili malo posle, ali bolje je odmah. Pozovite 063 16 888 10. Dakle, 063 16 888 10. Yeah! Cena vam je jeftina. Isključivo 650 dinara i to sa sve poštarinom. Slavujkina debela knjiga sa tvrdim koricama sadrži 73 priče za smejanje. Ova teška literatura na 280 strana pisana je ćirilicom tamno-crnim slovima na žućkastom papiru. Svakako kupite Slavujkinu knjigu. Prigodan je poklon za svako domaćinstvo. Poslušajte uvijek čovjeka! Evo me. O, komširaćo. Ćao. Pa čestitam. Čula si. Pa čula sam da se porodila vaša sestra. O, tetke. Ja, svaka čast. Pa kako je bebica? Ne pitaj, klecaju mi noge, moram da sednem. Toliko sam se obradovao kad sam čuo da, nova snaga u našoj porodici. Super. Babica drži bebu u ruci. Ja likujem. Normalno. Likujem, ljubim sestru, hvalim malog, vičem. Muškarac, muškarčina, sinčina, sinčić. Svaka čast. A babica koja drži bebu me ovako odgurne i kaže, gospodine Račo, ovo nije sinčić, ovo je čerka, a vas ljubazno molim da pustite konačno moj palas koji se tako stisli.
Od raznih igrača, na zemlji i vodi, vaterpolo momci, sada su u modi. Mod, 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 modi. Mod, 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 modi. Dobro. Biće bolje kad izvodim dlaku. Razbacanih leđa i uzenog struha, duple gaće nose, da ne pukne bruka. Bruk, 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 bruka. Bruk, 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 mislim, mislim, da bolje smo da pobedimo. Svi plivati znadu, s kapicom na glavi, tu su naši momci, plavi, napred plavi. Pla, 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 plavi. Pla, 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 napred plavi je dobro. Pla, toka, toka, Mrtkoviću, kako to iznenađenje imaš za mene? He, jesi spreman da podneseš moje novogodišnje iznenađenje? Jesam, ajde. Zažmuri! Na oba oka! Tri, četiri, sad! Jel' dobro? Šta je dobro, to žvaka? Jeste, to je leteća rezanac žvaka. To sam kupio ja za mog sestrića, malo kad odraste da prska okolinju. A, kad reče sestrić, moj sestrić, sin moje sestre Benke, Vasilije Cvetković, da. On ima 6 mjeseci. 6 mjeseci? 6 mjeseci. On već zna da čita, zna da svira na klaviru i zna da nacrta tlocrt iz nacrtne geometrije. Svaka čast, svaka čast. Ali nije to ništa prema ovom mom sestriću. Mali ima samo 3 nedelje. Samo 3 nedelje, moj jabalan, ja taj zna da su male plate, skup benzin, da je puko ozonski omotač i da zemaljskoj kugli ovako sve zajedno preti totalno uništenje ako se čovjek ne urazumi, zbog atomske energije, mislim. Ej, bre, Paratkoviću, kako ti baš znaš da tvoj sestrić sve to zna? Pa kako ne bi znao kad mali stalno plaće? Plaće za rozavlje! Što se dešava? Haki doki! Ne propustite da malo posla vidite naš kviz znanja i lepote u kojem se nadmeću sve sami doajeni domaće pameti, obrazovanja i izgledanja. Čisto će me sarani. Španiju je zavolela preko paket aranžmani. Señorita, por favor, lak mi noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor, señorita, por favor, escudete, señorita, por favor. ¡Ah! Aljina ti na cvetići, uvrnuta sa volani, al pronađo ti falinku, imaš noge kičivčani. Señorita, por favor, lak mi noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor, señorita, por favor, lak mi noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor. Igra bosa, sveska kuće po prašinu. A kosa joj je preko nosa ulepljeta od vrućinu. Señorita, por favor, lak mi noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor, señorita, por favor, lak mi noge u lavor. Nemaš pojma.
svojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete, senjorita, por favor. A sada, kviz znanja i obaveštenosti. Nadmeću se Hranislava Prčuj, Draganče Prklja zvani Momir, Foka Čopula, Tomanija Čumur, Viđej Užinka, Orlušina Stanica zvana Sibinka, svi uz pomoć svog rođaka koji se zove Stric Cvrcika, Radoje Blatinoga, komšija Teča Drekan, Šurak Dragoslav Rivizla, Strina Đubravka i Paša Kolotečina doktor Zdravko. Izvolite! Kviz vodi legendarni Ljubkica Pilić, voditelj sa najlepšim trepavicama i obrvama. Bravo, bravo za Hranislavu Prčulj i njenog strica Cvrciku. Ovaj tandem fantastično funkcioniše, a za vas je vrlo interesantno pitanje. E, kakav je to predmet pepeljara? Neki intimnije kažu piksla. Izvolite. Pepeljara? Da! Piksla. To! Pa to je... To je, moj, vreme radi. Da, pa to je predmet, to jest stvar u koju se istresaju one cigarete, znate, i gase pikavci, ukoliko u datoj prostoriji nema poda, da ste pikavice. Da, da, pa dobro. DJ Užinka. Jeste. I njen Paša. A što, Bože, ljudi. Šura. Šura, da. Moj rod najbliži. Molim vas, recite mi, gde je ovaj narod koji živi po novogradnjama? Gde ti ljudi drže lekove, meso, kvarljivu robu i sve ono što bi trebalo da se drži na hladnom? Ajmo, to nije teško. Na radijatorima normalno gde to bilo. Bravo, potpuno tačno. Gospodin Foka Čopula će odgovoriti na moje pitanje, a njemu ako treba može da pomogne njegov paša, gospodin Radoje Blatinoga. Molim vas, gospodine Čopula, šta bi radili trkači, biciklisti, ovi što znate, cepaju bicikle, da nije pronađen na vreme točak, da nije izmišljen točak, šta bi biciklisti radili, kažite nam! Dakle, biciklisti bi u tom slučaju bili prinuđeni da nose bicikle na leđima i na taj način da se trkaju! Draganče Prklja zvani Momir. Momo, Monice, molim vas, kako beše ime vašeg deda Mraza? Ime moga deda Mraza? Ne znate, ja ću vam reći. On se zove Kolotečina doktor Zdravko. Jest. Znate? Divno. Nadam se da ćete bolje znati odgovor na moje kviz pitanje. Šta je to škola? Škola. Ajmo sad, pomozite mu ko treba. A da, škola to je mesto gde dolaze zdravi đaci da bi dobili kijavicu od bolesnih đaka i tako da više ne bi dolazili u školu. Niko više ne ide! Orlušina Stanica zvana Sibinka uz pomoć ove babe kao zvaše... Strina Đubravka! Da, odgovara na pitanje. Koja se reč uvek izgovara tiho? Reč koja se uvek izgovara tiho je reč tiho. Tiho, bravo. Najtačno je tiho. Evo ovde je opet Tomanija Čumur i njen komšija. Teča Drekan. Teča Zvekane, moći ćete da je pomognete na... Molim? Drekan. Drekan, pa znam da je. Znam da je neki komšija, da? Yes. Molim vas. Ko je taj muškarac? Da? Koji nije upotrebio onu već profanisanu rečenicu upućenu ženi. Izvinite, se mi odnegde poznajemo. Samo sekund. Da? Aha! Dakle, to, izvinite, se mi odnegde možda poznajemo, nije nikako upotrebio Adam. Adam! Adam, Evin! Gojko! Gojko, ispavaš na radnom mjestu? A, šefe, ne spavam ja, nego sam samo malo duže trepno. Ju, kako je lijep ovaj zimski dan, kiletnji. Lijepo. Kako, svaka tebe čast što si mi izveo, malo se šetamo, samo što si tako neveseo, jablane moj.
Ma ne stai, mi ne mogu, Slavojka, bre. Šta je bil? Pa treba ti idem večeras na neku poslovnu večeru, na prijem, veliki. U pitanju je veliki biznis, ti kažem. Je? Yeah? Ali ja to ne volim, ja sam više domaćinski čovek, ja to volim po kući, onako, privatno posjedimo, popijemo. Jer kad odem tamo, ono sve neki... Lijep tirmaš. Ma idi, pa žene su one dugačke toalete, pa už toge, ni bre... Ne mogu ništa da izem, ki čovjek ostane gladan, noću se brcam po frižideru kad dođem u... Pa što ostaneš gladan? Pa zato što oni sve pričaju međusobno, ja pričam, ne mogu da govorim bez puna usta, ne ide i nepristojno. A je. Zapitkuju te? Pa zapitkuju me svašta, ne pijem te jablane ovo, kako ono... Pa ima lijek za to? Koji? Jablane, kad sedneš i kad ono predjelo donesu, aha, ti odmah se okreni ovoj ženi što sedi... Do tebe, tu lijevo. S moje lijeve. Tako, tamo, s lijeve strane, kaže, gospođa, ali gospođica, kao da bi znao kako da se obraću, ono kaže, ako ti kaže gospođica, ti kaže, a koliko imate dece? Ona će se odmah uvredi, više neće cijeli večer ti ništa pit. Pa kad donesu glavno jelo, ti se okreneš kao ovoj ženi s desne strane, kažeš, gospođa, gospođica, ako kaže gospođa, ti kažeš, a ili imate dece? Ako kaže, imamo, ti kaže, a čija su deca, mislim, koji su očevi? Pa, ima se naljuti odmah. Pa čekaj bre, ako kaže nemam dece? E pa ako kaže nemam dece, ti onda kaže pa i ne čudi me kako izgledate, ne možete da se udate, kamo li dece dimate. Ili bre baki, što tvoja keva juče ošamar i komšija Rajka onako, baš ga je odvalila, zviznula ga s haos, bruj, čovjek još uvijek u glavi. Mislim, nije mi jasno tvoja keva bre, miroljubiva žena, a Rajko da fazan bude još veći važi za jednog uglednog gospodina mirnog, svi ga vole i tvoja keva dođe iz viznega. Pa... Sine, znaš ti koliko moja keva ne voli da joj neko kaže da je ona debela? Da, pa nije valjda Rajko to rekao. Pa nije, nego ona se onako rasplamsala s pijace, juče vaća se s cegerima u ruci, čuje bat koraka iza sebe, okrene se, vidi komšija Rajka koji je tu na metar i po iza nje. Nastavi ona dalje, znaš, opet ovaj, opet se ona okrene, opet Rajko iza nje. I to je kod 200 metara, okrene se i kaže, komšija Rajko, bre, šta vi mene pratite, bre? O njoj, sine, zajebe se pa kaže, ma komšinice Kevo, ne pratim ja vas, nego se štitim od vetra, bre. I šta kažete, bili ste u Londonu pre mjesec dana? Pre mjesec dana, da, službeno. I bili ste sigurno mnogo zauzeti, jel? Pa pazi, 3 dana sam tamo boravio, ali sam ipak sam se odazvao pozivu engleske kraljice da ode malo u posjetu i da popričamo jedno 15 minuta. A, engleske kraljice, pa znam, pa ona mi je pisala baš prošle nedelje o tome. Je? Da, da ne laže. Komšerać, kad to afera ispala u vezi tog vašeg zimovanja čuveno gore na Zlataru, kajma Konaku, sada stužen za neku vašu izjavu. Tuži me uprava hotela. Pa šta se to desilo, šta ste izjavili? Vidiš, kada sam bio pre 2 nedelje u televizijskoj emisiji Vanje Bulića, gost, u određenom trenutku sam... osjetio potrebu da nečim vrcavim izazovem malo smeh duhovitosti. I pomenem da sam bio na zimovanju u tom kajmak Konaku. Rekao, tamo su toliko niski plavoni u sobama da miševi koji trčkaraju moraju da sagnu glavu, da ne bi udarili glavom u lustere. Pa stvarno duhovito, ali ja sam čula da oni traže da se vi njima javno izvinete zbog te izjave. Mislim, ogorčeni su. Ili da platim odštetu za uvredu, pošto sam kao ugledna javna ličnost. Pa šta ćete da radite? Povredio njihov taj poslovni život, jel? Pa odlučio sam ipak da se izvinim. Javno? Da, večeras idem na televiziju i daću izjavu. Pa šta ćete izjaviti? Pa reći ću da se izvinjavam što sam pogrešno rekao. Dakle, miševi ne uvlače glavu u ramena dok tumaraju hotelskim sobama, nego naprotiv. Miševi potpuno normalno i uspravno, čak ponosno, idu kroz te sobe onako ispršeni. La la la. Gusar bez ostrva s blagom, koji plovi pogrešnim tragom. Ja sam
sam novčić na dnu što treperi. Ja sam lovac što beži od sveri. Ne znam joj ime ni gde se izgubila, ne znam zašto me ona poljubila, ali znam da me je ljubila. Proveli smo noć na pesku, slomila me je. Ko najluđe jako piće, opila me je. Hiljadu me iskušenja sa njom vrebalo. Sad tek ne znam zašto mi je sve to trebalo. Jer ja sam gusar bez ostrva s blagom. Koji plovi pogrešnim tragom. Ja sam novčić na tu što treperi. Ja sam lovac što beži od sveri. Ne znam joj ime ni gde se izgubila, ne znam zašto me ona poljubila, ali znam, ja sam gusar bez ostrva s blagom. Koji plovi pogrešnim tragom. Ne znam joj ime ni gde se izgubila, ne znam zašto me ona poljubila, ali znam da me je ljubila. Boris Bizetić s pesmama za sve generacije na CD-u Gusar. Jer ja sam gusar bez ostrva s blagom. Pakuješ stvari i odlaziš drugim. Želim ti srećan put. Kako da ti kažem, dok te ljubim da te lažem. Boris Bizetić, PGP RTS. I da paziš, Roki, kad ćeš da se ženiš, s kim ćeš da se ženiš i koliko puta? A zašto, zbog čega? Pa zato da se ne bi proveo kao ja. Što kao vi? Šta je bilo? Šta je bilo? Najverovatnije ću da se razvedem. Vi da se razvedete? Da. Od vaše supruge vide? Od vide. Pa kako to, kad je vaš brak bio jedan od najuzornijih brakova, mislim, sve je svetalo. Bio je od najuzornijih, to sam ja mislio, ali imam novu činjenicu zvanu podatak. Bio sam pre dva dana do Mađarske da nabavim neku robu i avionom. Do Budimpešte, jel onako ste sad? Nije, nisam imao toliko love, nego sam išao avionom, tu ima ispred se Segedina, jedan poljoprivredni aerodrom, tu sam, jeste. I pri povratku, uveče, uhvatila me neka neizdržljiva erupcija emocija u odnosu na moju ženu Vidu i zamolim onog tipa u kućici na tom poljoprivrednom aerodromu da mi da se javim kući. I zovem, javlja se ženski glas, to je ova Savka, naša kućna pomoćnica. I bila neki šumovi, onako, ona kao, ne čuje, kaže, izvolite, rekao, halo, je li to stan, kaže, jeste, stan gospodina Gojka i gospodje Vide. Rekao, daj mi Vidu, da ovo mene ne trošim impulse, žurim. Kaže, ne može, gospodja se tušira. Rekao, slušaj, kaže joj da se lepo plakne, da pripremi piće, da prigušana muzika bude u ćošku, zapali malo sve sveće, da bude u nekoj providnoj spavačici, možda me sačeka u spavaćoj sobi, dolazim za 3 sata i probudit ću je po ljubcem. I šta ona kaže na sve? Ona kaže, nema problema, gospodine, a šta da prenesem, vidi ko je to poručuje sve. To mi je rekla. E, dakle, umrele 3 devojke, fotomodelka, prostitutka i manekin. I otišle kod Svetog Petra gore da se upišu u zemljišne knjige, da se vidje diće će u pakao ili će u raj. Sveti Petar ima pomagača od dečka, zvali ga Savo, i on se zapisivao oni formulari što ovi pacijenti koji dođu izjave. I pita Sveti Petar prvo u manekinku, dobro devojko, šta si ti bila za života? Kaže, ja sam bila manekinka. Objasni mi, devojko, to u moje vreme to nije bilo. Šta ti radiš?
Pa kaže, evo vidite, ja sam se preslačila, slačila, obukivala neke tako mantili neki, aljine, šetala po piste. Kaže, ček, kaže Sveti Petar, jesi ti rekla si se slačila? Kaže, pa jeste, bila sam, kaže, nekad i gola u garderobe i tako da. A, Savo, dečko, piši prostitutka. Kaže, ali ja nije, izađite, kaže, iz prostoriju, Savo si zapisao prostitutka, jesam, doviđenja, aj sljedeća. I uđe fotomodelka. Kaže, šta ste vi bila? Kaže, ja sam bila fotomodelka. Pa kaže, šta je sad pa to? Pa kaže, ja sam pozirala za umetničke i reklamne fotografije, slikali su me, kaže, razni, i Đani Goli, onaj Kuzma, i kuj me nije, kaže, sve sliko. Pa kaže, kako te sliko? Pa kaže, slikali onako malo i obučeno, i u Bruce Falter, i nekad i golu, onako sam pozirala za donji veš, i bez donji veš. Šta kaže, ti si radila gola, slačila si se. Pa kaže, pa taka profesija. Dičaku, piši prostitutka i njojze. Kaže, ali Sveti Petar, ne, piši. I ona izađe. Kad je vidjeti ova prostitutka ulazi, kaže, izvolite šta hoćeš. Sveti Petar njojze kaže, hajde, nemoj ti da me razočaraš, lebati, šta si ti radila dok si bila živa? Pa kaže, vidite, ja se onako kad dođe predveče, ja se lijepo obučem, načminkam, stavim moju torbu preko ramena, izađem na ulici i idem od bandere do bandere. Sveti Petar se oduševi i kaže, dečaku, piši električar. Baki, imaš podočnjake, dronjavo izgledaš. Kad se ti uopšte odmaraš, čoveč? Pa eto, sine, posle ručka ona uzme, pa odspava, tako je. Čekaj, sad. Koja ona? Moja riba. Pa ne pitam te ja za ribu, ja pitam za tebe, kad se ti odmaraš? Siću, ja mogu da se odmaram samo kad ona spava. Bože. Doktore, šta nije u redu? Čiča, brine me vaš pritisak. Šta nije u redu s pritiskom? Pritisak je normalan. Pa onda? Pa to me i brine. U vašim godinama je nenormalno da pritisak bude normalan. Meni šta reći? Šta ću da ih razbučam u kartama? I onako se odlično osjećam. Jedino me malo gusi u plućima, imam otežano disanje. Čiča, ja ću vam nešto prepisati od čega će disanje da vam potpuno prestane. Pa neći, piđi ljudi. Malo reći se ovdje. Obožavam kočku, kočka je obožavam komšijarača. Ja. Uživam. Ja, Čiča, samo uvek se treba pridržavati onog kockarskog pravila. Nikada se ne kockaj kad nemaš para. I pod dva, nikada se ne kockaj kad imaš para. Da vam kažem ja nešto. Mene je mama lepo na vreme posavetovala i ja se nikad ne kockam zbog para. Ja se kockam samo i isključivo zbog zadovoljstva, lično. Pa ja se kockam i zadovoljstvo, ali moje jedino zadovoljstvo je kad dobijam. Kao što sam sad. Perckoviću? Dobro. Ja, Perckoviću, ja definitivno vidim da vi ne želite fizički kontakt sa mnom. Pa ja sam ti pobornik platonske ljubavi. Platonske ljubavi? Da. Pa šta je to platonska ljubav, Perckoviću? Platonska ljubav, to ti je praktično kao kad učiš skijanje, ali na suvom, u predsoblju ili u kujni. Ja nemam skijanje, kako ću učiti? Pa ništa, onda sam to. A dobro, Slavojka, zaista ne mogu da verujem da si i oca Momčila uspjela da iznerviraš. Ali to zaista ne mogu da verujem. Čijeg oca? Ma našeg, bre, oca Momčila iz parohije, iz naše parohije. A, popa Momčila. Ma da. Pa nisam tela. Nisam Đule. Nisam ovoga mi krsta ko sam tela da ga iznerviram. On je baš blagoradan čovjek. Pa jeste, fin čovjek, ali... Pa Đule, ja sam otišla da se ispovedim. Ja nikad to nisam radila da se pokajem. Ja sam, red je bio da se... Pa, prikršavala sam sedmu Božju zapovest. Nemoj nikad da prevariš tvojeg bračnog partnera sa tuđim bračnim partnerem. Pa njemu je milo kad dođu... Bilo mu milo i kaže šta mogu da uradim za tebe, Slavojka. Rekao, hoću da se ispovedim, ja sam varala mojeg Ilinka. A on mene pita koliko puta. Pa rekao, Momčilo, ja sam odina došla da se ispovedim, a ne da se falim. I izađi i ne kažemo ništa. Okidoki! Ne propustite da malo posla vidite naš kviz znanja i lepote u kojem se nadmeću sve sami doajeni domaće pameti, obrazovanja i izgledanja.
To ti kažem. Ćao, Milorajka. Ej, čao. Ćao, što vam je dobar ovaj thriller Metak za ljubavnicu. Tri put sam ga noćas gledala. A kako ti se dopao ovaj psihološki mekan kao duš? Pravo da ti kažem, Milorajka, malo mi je razvuč. Onako, šta ja znam. Nego šta će ovaj silni Mercedes i predviduje klubom? A, pa zar ti ne znaš? Kod nas već peti dan ordinira čuvena šljivka alternativka. Sjatili se ovi političari pred izbore, svi hoće da čuju šta ih čeka. Šljivka alternativka. Izvod, šta hoćeš? Jel možete da mi posvetite malo vremena? Možda, čekaj prvo da završim ovo zbušenje s akupunkturom. A ti pripremi platežna sredstva u visini od 10.000 poena. Milina? Pa nemoj da ga ubadaš s tu iglu, to je štrikaća za čarapi i poluveri. Jao, kuhu, majko. Jeli, Milorajka, da te pitam, jel... Ona radi akupunkturu. Tetka Šljivka je bre svetska žena. Dva puta išla u Peking po kinesku svilu. A, pa to znači da je ona stručnjak. I te kaka. Jel te zanimaju karte? Kako da ne? Što te večeras čeka neki lep provod, nekog će da ideš na svečanu premijeru u Savu centra. Pravo da vam kažem, nisam ništa planirala. Jeste sigurni? Ja da li sam sigurna? Hoćeš detalji? Pa naravno. Uđi s pare. Ima da sedite u četvrti red levo. Jel balkon? Jok partner. Peto i šesto sedište. Bože, tetka Šljivka, kako možete da vidite takve detalje? Pa na oči, dete, na oči. Evo, sve piše na ove dve bioskopske karte koje ću da ti sad dam. Da ne kažeš da Šljivka uzima pare džaba. Jao, pa hvala vam, tetka Šljivka. Niste trebali. Nego da požurim da se spremim da ne zakasnim na početak pa da film nema špicu. Kako nema špicu? Pa doviđenja onda, prijatno. Do Bože, prosto neverovatno. Tetka Šljivka, tamo neko opasno zapomaže. Pa to je Milina opet ošurila nekom svelu vodu. Hej, kuku majko. Kuca mi glava ko kašikare po naši kapići. Ili imaš nešto za glavu? Pa hoćete šešir ili beret? Jel imaš aspirin ili kofan? Nemam. A plavidon? Pa nemam, ali evo imam nekoliko andola. Može i mandovi. A što si tako kisa? Ma ne, pitajte. Buduća svekrva ne želi da joj postanem snaja, pa mi namađila uz pomoć onog crnog maga Raše da mi narastu stopala. Pa zašto, crna ćerko? Pa želi da me otera od svog sina. Znate, moj verenik ne voli devojke sa velikim cipelom. Koliko su ti velike? Ja svuda tražim za mene. Ma ne pitajte. Do pre 3 meseca sam nosila 36, a sada već 41,5. I to sve zbog mađije. Ne brini se, dete. Imperija uzvraća udarac. Ima da im udarimo kontruindikaciju. Pa šta treba da radim? Sad ću ti kažem. Idi kod vulkanizera. Ukradi jednu gumu, ali zbušenu. Istopi u šerpu, pa dodaj mlevenu dasku od njihov prag. Uši od ženku mladog pacova. To ti je zamena za čovečiju ribicu iz pustinjsku jamu. Zatim to procediš kroz tvoje hulahopke, umočiš noge u tu šerpu i šetaš bosa po terasu sa ladnu krušku iz frižider pod levu mišku. Tako 3 noći dok traje pun mjesec. Četvrtog dana njoj će izrastu u tabani volki, tebi će se smanju, a mladožena će konačno da vrbuje kumovi za venčanje. A sada, kviz znanja i obaveštenosti. Nadmeću se Hranislava Prčuj, Draganče Prklja zvani Momir, Foka Čopula, Tomanija Čumur, DJ Užinka, Orlušina stanica zvana Sibinka, svi uz pomoć svog rođaka koji se zove Stric Cvrcika, Radoje Blatinoga, komšija Teča Drekan, Šurak Dragoslav Ribizla, Strina Đubravka i Paša Kolotečina dr. Zdravko. Izvolite! Kviz vodi legendarni Ljubkica Pilić, voditelj sa najlepšim trepavicama i obrvama. Ja
Evo, nastavljamo naš kviz. A pitanje za vas, Hranislava Prčulj, je čisto dermatološko. Šta je najčešći uzrok suve kože? Hrapave. Pa... najčešći uzrok suve kože je peškir ili ti ubrus. Majku mi, pa ti ubrus, bravo! DJ Užinka. Jeste. U spratnju svog šunaka, Dragoslava Rimizle. A vrlo lagano pitanje za vas. Da. E, šta uraditi ako živite u usamljenoj, mračnoj, odvojenoj kući? A nemate novca da kupite psa čuvara? A s kim živimo? A živite porodično. A porodično? Ajmo, hop, vreme otkucava. Pa prosto, naučite decu da laju. Da deca laju? Na moje pitanje će odgovarati Foka Čopula, a po običaju će mu pomagati njegov paša Radoje Blatiljoga. Gospodine Čopula, kada bi kojim slučajem jesen dolazila pre leta, što bi se dogodilo? Ajte, molim vas. Da, dobro, hvala. Dakle, u tom slučaju, leto bi došlo pre jeseni. Ne, ako jesen dolazi pre leta, što bi bilo leti? A pa onda u tom slučaju ne bi bilo hladovina. Ne bi, zašto? A, znate zašto? Zašto? Zato što bi lišće opalo. Ne, ne, ne. A opet, znate, u tom slučaju... Na moje najnovije kviz pitanje odgovara Švalerčina Draganče Prkja zvani Momir. Pomaže mu ako treba njegov deda, Deda Mraz. Molim vas, Prkja, recite mi, zbog čega zima traje tako neopisivo dugo? Zima traje neopisivo dugo. Aha, zašto? Da. Zima neopisivo dugo traje zato što počinje u jednoj godini, a završava se tek u sledeći. Tek u sledeći, to je divno znanje, malo. Oglušina stanica zvana Sibinka uz pomoć svoje babe, kako se... Strina Đubravka! Uz pomoć Strine Đubravke odgovara na moje frenetičko, simpatično, afrodizijačko pitanje. Jer je iz Afrike, molim vas. Koje su posljednje reči, znači posljednje šta je izgovorio lovac na lavove? A ja sam izgovorio... Jel te? Dakle, lovac na lavove je posljednje izgovorio... A ja sam mislio da to meni krče creva. Uz mene su Tomanija Ćumur i njen zvekan komšija Drekan. Molim vas, Tomanija, šta je za jednu ambicioznu devojku bolje od udaje za multimilionera velikog srca? Za jednu ambicioznu devojku je od udaje za multimilionera velikog srca mnogo bolja udaja za multimilionera slabog srca, slabog i krhkog srca. Bravo, točno! Ili pak je šačujem, ovoj Mića Dandara opet se pojavio po kraju, ono, na veliku priču. Juste, fura, tu je, vratio se. Pa gdje je bio, čeče, 2-3 godine ga nisam viđala uopšte, pazi mi se. Pa bio je bre preko, malo ono, Westfalen, Garmisch-Partenkirchen, znaš, taj rad. O, dajmo ga po tome. Pa da, sad je došao. Pa čekaj, še kaže, kako se proveo je? Pa ja sam ga pitao, rekao, Dandara jebote, mislim, ono, še kažeš, mislim, kako se osjećaš, mislim, kako? Kaže, baki sine, jebote, toliko mi je milo što sam se vratio da mi uopšte nije žao što sam tamo odlazio. Dandar. Jeli baki ja, šta je on po poreklu, ono, po narodnosti, mislim? Pa pazi, on je po majci je Makedonac. Jel? A Srbin je po jednom prijatelju mog Bože. Tuk će ono? Da. Še ne, pa ne, mislim da je po prijatelju ono knježe. Tu mi je prva pomoć, i dizalica, i rezervitoc. Tata Slavojka. A nije vam acetona. Dobar dan. Zdravo, djete. Jo, hvala vam što ste me sačekali. Kako te ne bi sačekala? Si ti u nekem problematičnom ljubavnom stanju? Ma, dobro, to ćemo drugi put, ono, kad sednemo, nemamo sad vremena, ali... Imam frku, ja strašnu frku imam. Gdje? Pa u školi. Šta je bilo?
Ova profesorka psihologije u zadnje vreme nas davi, to je toliko obimno, sve zajedno. I ona još uzme i nabaca nam neke pojmove koje mi koristimo ovako, mislim, u žargonu čak. Ali nam nije definisala, odnosno podrobnije objasnila šta ti pojmovi znače. A od mene hoće da ja pišem referat. Pa koji pojmovi? Pojmovi besa, ljutnje, u stvari čak ovim razlom ljutnja, bes i očajanje. I sad šta ja da radim? Ljutnja, bes i očajanje. Tetka Slavujka će tebe sada to na plastičnom primjeru da pokaže, ti samo lijepo zapisuj. Ajde. Ajde, rekli mi neki broj od nekog, a da ne znaš koji je. Da lupim broj? Jest. Ajde, devet, šta, šta mi to? Pa, mobilni telefon moj. To je mobilni telefon. Da, pa to je stariji model iz 64. Znaš, nekada u istoriji mobilnih telefona su prvi bili ovaki telefoni koji su se, kad ih poneseš u kola, napajali iz bubnjaru. Aha. Jeste, iz onog šporeta Smederevca, to se u gepek držalo i onda kasnije to avanzovalo, kasnije to bilo na drugi ovi pogonski derivat. Dobre. Ali ja ga nosim na nogu, evo ti da sam vezana za njega, sad ima bakterije. Uspomena. Ima mali akumulator u tašne. Aha. Dakle, koji ćeš broj? Ajde, 968. 968. 333. Ajde. 3, ja. 3, 3. Koga zovemo sad? Zovemo bilo koga na sumce. Na sumce? Alo, dobar dan. Prijatelje, rekli mi da li je Slavujka tu, na? Kako nije Slavujka? Pa čekaj, mene ona rekla će biti da tu, dala mi taj broj telefona. Jes majke mi, pa nemoj da se ljutite, bre. Pa nemoj da se ljutite, ja sam, pa ne zezam se, majke mi. Ljuti se. Ajde, dobro, izvinite, ajde, doviđenja. Ljuti se. Ba, ljuti se, znači? Piši. Znači? Da? Čovjek je ljut. A. Ljutnja, to je kad je čovjek ljut. Je ljut. Da. Da. A to raspoznajemo? Raspoznajemo. Kad mu izmereni pritisak iznosi 130 do 140. U zagrade donji. Koji si rekla taj isti broj? Donji. 9? 9, 6, 8. 6, 8. 3, 3, 3, je li tako? 3, 3, 3. Šta sad? Istek čoveka zovemo. Sad će da vidi šta je to bis. Alo? E, prijatelje, da ipak nije Slavujka možda kod tebe. Pa, ne zajebavam se, nego stvarno, pogledaj malo po sobe tamo, po kujne, možda ipak, a? Što je bisan? Nemo da si bisan, bre. Pa nemo da si bisan, bre, besan si kikuče tu. Nemo da lajte, bre. Ajde, bre, doviđenja. Šta? Besan, gotov čovek. Znači, bes? Jeste, bes je tu kad... Kad čovjek hoće da eksplodira... Da, eksplodira. Jeste. Da. Ki izujedano kuće, kad ga izujedaju... Če je dobro, kad ga izujedaju, aha. Gripozne i promukle pčele. Foki. Nije foki, nego pčele. A sad ću ti prikažem što znači očajanje. Očajanje. 9. 6. 6, 8. Očajanje. 8. 3. 3. 3. 3. Alo! Prijatelje, ovo je Slavujka. Je li bre, je li me neki tražio možda? Jel te, Gojko? Pa da mi kažete, stvarno, onako otvoreno, ja vas gledam i non stop radite, čoveče, ja ne znam kada odmorite uopšte. Baš me zanima koliko ste vi zaradili prošle godine. Koliko sam zaradio prošle godine? Da, sve skupo. Pa vidite, Petkana, nema razloga da prema vama ne budem iskren. Ne želim da vam kažem uopšte to. Kad se vreme naglo menja, deluje na sva stvorenja, gde da onda nađeš krivce koji ti natežu žice? Pre nešto nam čorišu, protestuju i uzdišu, širom sela, širom grada, depresija svuda vlada. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka, da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele.
svako živo biće traži, da mu muku smeh ublaži.